I oni su skrenuli pažnju iz sektora za vanredne situacije šta bi mogao da bude uzrok požara ako se pali vatra negde u šumi ili na obodu šume, ako se bacaju pikasi od cigarete ili neke druge zapaljive materije, onda može dođe do požara. Sad, pravi uzrok još uvek se ne zna, sektor za vanredne situacije će izvršiti istragu i napraviti kompletan izveštaj o tome, ali to će verovatno sve biti u njihovoj nadležnosti i te informacije će verovatno oni u svom sektoru imati i izveštavati. Da li će nešto kasnije izveštavati javnost, to već i u njihovoj nadležnosti. Dobro, još jednom da skrenemo pažnju, posebno poljoprivrednim proizvođačima, u ovo vreme, vreme kada je žetva završena, kada su ostaci na poljima, da ne pale tu strnjiku, vrlo je rizično da se upravo takvi požari, ja ne kažem da je to uzrok ovog požara, ali da eto skrenemo pažnju, ta neka njihova praksa nikako da se iskoreni, iako i poljoprivredni stručnjaci kažu da to ne treba raditi, da se tako uništava i kvalitet zemljišta, ali eto oni i dalje pale. Jeste, to smo nekoliko puta i prošle godine skretali pažnju, evo i ove godine. Dobrovoljna vatrogasna jedinica, dobrovoljnog vatrogasnog društva, patrole obilaze sela i dele flajere sa tim materijalom skretanja pažnje da se ne pale strnjike. U nekoliko navrata su i oni na licu mesta ugasili te paljevine i skretali pažnju odmah, na neki način i zabranjivali ljudima na licu mesta da pale strnjike. Oni se pojavljaju kao službena lica ispred štaba za vanredne situacije i ispred čitavog tog sektora za protivpožarnu zaštitu. Oni deluju preventivno, ne kažnjavaju, ali skreću pažnju da mogu da budu kažnjeni od onih službi koje su direktno nadležni za inspektorski nadzor.